Pozdrav iz Beogradskog studija Al Jazeera, ja sam Marko Subotić. U ponedeljak je deo opozicionih stranaka u Srbiji odlučio da bojkotuje obraćanje predsednika Slovenije Boruta Pahora u Skupštini Srbije. Saopštili su da žele da se solidarišu sa građanima koji protestuju širom Srbije i koji su im, kažu, poslali poruku da u razrušenim institucijama ne može da se vodi institucionalna borba. Istovremeno, deo opozicije je ostao u parlamentu, a iz vlasti je poručeno onima koji su bojkotovali Skupštinu da su licemerni. Protesti u Beogradu ulaze u treći mesec, dok je sve više gradova koji se priključuje protestima. Poslednja je Kosovska Mitrovica, gde se organizatorima ozbiljno preti. Da li je bojkot institucija i izbora rešenje za srpsku opoziciju ili potez koji bi naneo više štete nego koristi i koliko političari u Srbiji slušaju ono što im građani poručuju sa ulice? Teme su ove emisije. Moji gosti su Branislav Trifunović, jedan od vođa ovog protesta, jedan od 5 miliona, i glumac, i Zoran Živković, poslanik u Skupštini Srbije i lider Nove Srbije. Gospodine Živkoviću, jel ovaj bojkot od ponedeljka imao efekta uopšte? Imao efekta, ali samo da vas ispravim, Nova Srbija, da se ne naljuti moj kolega Velja Ilić i neki drugi. Imao je, da. I bojkot je deo političke borbe, legitimni deo koji se koristio mnogo puta. Ja sam inače u ovim pričama u poslednjih nekoliko nedelja ili meseci proglašen za nekoga ko je protiv bojkota. Ja jesam protiv bojkota kao jedinog rešenja, kao krunskog rešenja, kao rešenja koje rešava sve naše probleme. Bojkot da, ali pre bojkota mora da postoji borba. Mora da postoji borba na način, što bi rekli, aktivni pokušaj borbe za ostvarivanje naših ciljeva. A to pokušavate u Skupštini ili to pokušavate svuda, na ulici? Naravno, i na ulici, u Skupštini, i tamo gde možemo da uhvatimo neki medij, neki sekund na nekom mediju, i u razgovoru sa ljudima i van protesta i na protestima. Znači, sve, na svim poljima. Ako se opredelimo samo za jednu stvar, recimo da sad opozicija donese odluku da neće učestvovati na narednim izborima. Već vidim jedan onako patološki osmeh na licu Aleksandra Vučića koji kaže, pa šta? Šta se time menja? Moramo da se izborimo za to, da pretimo bojkotom. Da pretimo i time da ćemo da obstruišemo institucije. Evo, pretili ste bojkotom, radili ste bojkot i iz poslaničke grupe Srpske napredne stranke kažu da ste licemerni. Da niste bojkotovali dnevnice, putne troškove, niti, kako kaže Aleksandar Martinović, će vape u restoranu. Dakle, taj nivo komunikacije je besmislen. Drugo, potpuno je besmisleno što inače priča ta osoba. U svoje ime da kažem, ja ne idem u taj restoran godinama. Ne zato što mislim da sam time učinio neki herojski akt koji će da promeni nešto u Srbiji, nego zato što je tamo treba da sedim sa ljudima koje vidim svaki dan. Inače, hrana ne valja ništa, to nije važno. Samo da završim. Ako su neke kolege koje su bojkotovale tu sednicu uzele dnevnice, ja nemam dnevnice, ja nemam putne troškove pošto živim ovde, tako da ta plata kolika je tolika, nema nikakvih dnevnica preko toga da i tu neku fikciju ugasimo. Ako je neko došao iz unutrašnjosti, uzeo putne troškove i dnevnicu, i nije otišao na sednicu, to jeste za osudu, bilo iz koje stranke da je on. Gospodine Trifunović, na jednom protestu krajem prošle godine zamolili ste opoziciju da izađe iz svih institucija, da im ne da poslušnost. Da li to znači da ste sada zadovoljni ovim što je opozicija uradila i da li to znači da biste bili zadovoljni ukoliko bi sada rekli da ni pod kojim uslovima, odnosno ne pod ovim uslovima, nećemo izaći na izbore? Pa da. Apsolutno. Mislim da prva stvar o čemu gospodin Živković priča o tome, da vidimo šta se dešava, da li to konačni odgovor. Nije konačni odgovor samo bojkot, ali bojkot jeste jedna od stvari koje vode ka nekom konačnom rešenju. Mislim da sedenje u toj skupštini, samo ova izjava gospodina Martinovića govori koliko je ta skupština besmišljena i više nema nikakvog smisla sedeti tamo, da ljudi glasaju na zvonce, da ne možete dođete do reči, da se ne radi ništa ono o čemu ta skupština suštinski služi. Tako da mislim da je, a i ta izjava gospodina Pahora koji je rekao da eto koliko se njemu čini sve funkcioniše jer institucije nisu blokirane, to je isto jedan stav prema tome svemu što se dešava. Tako da mislim da to se ne ograničava samo na Skupštinu. Meni se čini da opozicija mora da izađe iz svih
institut svih skupština gradskih i svega i da nekako nađu neki novi vid borbe i pokazivanja toga u čemu su, čini mi se, upravo da ne dobijaju pravo i dovoljno vremena, a to je da nađu neki drugi vid, makar stajali ispred bilo koje skupštine i pričali to što treba da pričaju. To će mnogo više odjeknuti nego sedenje tamo i borba sa zvončićima i praporcima. Ali, ajde malo da sad budemo praktični. To su sve lepe stvari. Izađemo iz skupštine, stanemo na stepenište i pričamo ljudima i to deluje herojski. I proizvodi ništa. Znači, niko, naravno, neće, niko neće da dođe da nas sluša ispred skupštine. Zašto bi to iko radio? Gde se to desilo na svetu ili u Srbiji bilo kad? Ne treba sedeti u skupštini. To je isto jedna druga zabluda. Sedanje u skupštini, da mi tamo drebamo dok ovi glasaju na zvonce, apsolutno ne. Ali postoji način kako se radi aktivan otpor u skupštini. Mi smo imali pokaznu vežbu toga negde početkom decembra. Kad se prvo je došlo svih, skoro svi iz opozicije su došli, što se retko dešava. Ima nekih kolega koji bojkotuju od početka. Nisu došli tri puta za ove dve, tri godine. Ali mislite na raspravu o budžetu? Nije to tema. Da, rasprava o budžetu. Pa smo mi, nije da nema uopšte vremena, ima malo vremena. Ali to malo vremena treba da iskoristiš na pravi način. Ja kao šef poslaničke grupe ili kao ovlašćeni tad imam 20 minuta. Za 20 minuta možeš da objasniš suštinu toga. Imaš pravo da predložiš amandmane. I pored toga da ostanemo svi u parlamentu, da dižemo galamu, da ustajemo, da tražimo povredu poslovnika, poludeli su tog dana ti Martinović i ostali Ali Nikoli. Ste tada na toj sednici vi dobili opomenu i pre neki dan ste kažnjeni sa 60 evra. Dobra stvar je što kazna za opomenu ide u humanitarne svrhe za lečenje dece, tako da meni nije žao što kad dobijem opomenu. To nema veze sa odnosom prema meni. Ali između toga da se borite u teškim uslovima, naravno, pa zašto, što biste se borili kad nisu teški uslovi, ili da sedite i da idete napolje sa idejom da ćemo da odemo u park preko puta i da će to da odjekne, to naprosto nije moguće. Dobre, ja sam, samo još jednu rečenicu, učestvovao u bojkotu izbora i tad je bojkotovana i Skupština 1997. godine. Demokratska stranka i neke druge stranke. Uz ogromnu organizaciju, uz mitinge po gradovima, uz kampanju koja je bila bolja nego izborna. I dobili smo ništa. Dobili smo to da je Milošević ostao još dve godine, tri godine vlasti. I ja to prošao. Prema tome, ne treba se slagati sa takvim odnosom ovog režima prema institucijama i prema nama i prema građanima pre svega, ali meni je bojkot bežanje od borbe. Dobro. E sad, ja samo pitam to sve, nisam pratio, delimično sam pratio to što se dešavalo oko budžeta, ali je samo pitanje poruka. Šta ste vi postigli tim što ste predali neke amandmane u nekom, kako kažem... Ono nekom... što svaka opozicija na svetu radi, a to je da upozna samo građane i javno sa time šta ne valja u predlogu zakona. Samo sekund. Ne, sve u redu. Ja vam kažem samo o poruci koju možete pošaljete narodu. Niko to nije video. Opet smo videli neko svađanje, jurnjevu, opet smo videli zvončiće. Zato što niste pratili kako treba. Ne, sve u redu. Samo kažem jednu stvar. Ja vam pričam kao jedan od ljudi koji su građani, nisu članovi nijedne stranke. Ja sam građanin. Dobro, vi ste političar. Ali, ja sam i građani, naravno. Dobro, mogu ja da završim? Ne diskvalifikuje da ne budem građanin. Ne, naravno da ste građani, ne ulazim u to. Samo kažem jednu stvar. Ja vam samo govorim da vi mi pričate o bilo kojoj državi na svetu gde opozicija sedi. Prvo, mi nemamo državu. O tako? Gde? Pa ovde, šta imamo države? Šta imamo? Imamo neke obrise neke države. Tako? Gde vi radite? Ja radim u pozorištu. A to pozorište je deo neke države? Jeste. Koje? Srbije, to znači imamo državu. Imamo lošu vlast. Država je odlična. Znamo li, vlast je katastrofa. A vlast je katastrofa. I šta mi radimo onda? Borimo se da promenimo vlast. Kako se borimo? Tako što ćemo izaći na izbore u koje će oni napraviti i u kojem ćemo opet svi zajedno dobiti kao neka opozicija 4%. Sedenjem u parku sigurno nećemo da promenimo ništa. A šta smo dobili evo konstantnim sedenjem 7 godina u Skupštini? Šta smo konkretno dobili? Osim toga što su nam mediji zagušeni, osim toga što je sloboda govora smanjena na minimum, osim toga što je čovjek dobio svu vlast na svetu, šta smo konkretno dobili? Što znači šta? Da ste ovih 7 godina sedeli u Skupštini, a nama je vlast, ili kako god to zovete, sve gora i gora. Znači, to ne ide. Ajde da vidimo šta drugo ide. A što ste vi dopustili tih 7 godina nama da mi, kao što kažete, sedimo u Skupštini, pošto to je potpuna besmislica. Mi smo tamo radili.
ja sam tamo dobio 1000 opomena, vikao i argumente i teške reči, bio kažnjavan, prećeno, borio se kao što se bori svaki poslanik opozicije u bilo koje pa i najgore države. Sve u redu. Milošević je bio 10 godina vlast, pa smo ga mi pomerili. Mi, ti koji smo bili tad tu u nekim parlamentima, i bojkotovali, ali se i borili, pa smo posle toga počeli da menjamo Srbiju. Ali ste Miloševića skinuli preko ulice. Nije tačno. Niste ga skinuli glasovima u Skupštini. Ne, nego smo ga skinuli na izborima. A peti koje niste priznali. On nije priznao. Ni vi niste priznali rezultate. Ali 5. oktobar su dodatni radovi izbora od 24. septembra. Mm. Nije se to desilo tako što smo mi sedeli u parku, pa je on otišao. Nego što smo se borili s punim srcem. Hoćete da na ovim izborima možemo da pobedimo Aleksandra Vučića? To polako, do izbora. O izborima se izjašnjavaš kad budu raspisani i kad vidiš u kom ambijentu i pod kojim uslovima. Evo, sada imamo najavu od Aleksandra Vučića, odnosno od Srpske napredne stranke, da možda će biti izbori na proleće. To nije njegov psihijatar, ne zna. Šta vi očekujete? Šta vi radite u toj situaciji? Imamo, nisu vaši koalicioni partneri, ali stranke iz opozicije koji kažu pod ovakvim okolnostima, ovakvim uslovima mi nećemo da izađemo. Dakle, onog dana kad budu raspisani izbori, imat ćete prvu izjavu bilo kog ozbiljnog političara o tim izborima. Drugu i konačnu izjavu o tome da li se ide na te izbore ili ne, dobijate onog dana kad ističe rok za prijavu lista. I onda kažete argumentima ako izlazite zašto, ako ne izlazite opet zašto. Ali nikako ne treba da kažete jednom autokrati, teroristi u državnim foteljama, da nećete na izbore nikad. On je oduševljen time. Verujte, oduševljen. Još jedna stvar, samo da kažem, ako to što pričate oko ostanka i borbe, očigledan je, mislim, jasno vam je da postoji ogroman otpor prema tom sedenju na taj način u Skupštini. Od ljudi koji su, između ostalog, verovatno, samo sekunda završim. Ja ne sedim u Skupštini, to je uvredljivo što govorite. Samo sekunda završim, izvinite, ne morate da skrećete na tu temu, uopšte nisam teo da se vređam, samo sam rekao da ste tamo. Ili da branite to, da treba se ostane tamo i bori, šta god nije bitno. Samo kažem o tome, pričam o tome da narod ima ogroman otpor prema tome. A vi kao čovjek koga, između ostalog, za koji je taj narod i glasao, neko mi se čini da je taj odijum koji sad vi pravite branjenjem toga nekako vama na štetu i služi samo za neki novi razdor među ljudima koji su manje više sa iste strane. Otkud vi znate koliko ljudi je za napuštanje Skupštine, a koliko je za aktivnu borbu? Ovi koji dolaze na proteste, oni očekuju vas. Ovi koji dolaze na proteste očekuju. A to se glasilo na protestima? Pa vidimo da je u pozivu na bojkot ove sednice parlamenta se pozivalo na građane koji protestuju. Pa ja učestvujem na tim protestima. I tamo učestvuje svi članovi Nove stranke i simpatizeri koji su iz ovog grada. Plus neki drugi ljudi. Ja imam tamo različite poznanike, ljude koji prvi put srećem. Neki kažu bojkot je glupost. Neki kažu bojkot je odlična stvar. Neki kažu ajde vidimo šta ćemo. Znači to sada je da je taj veličanstveni protest koji ja apsolutno poštujem. Ne da poštujem, oduševljen. To je, ceo život sam bio, 400 i nešto protesta sam ja organizovao. Ali to da je sad to jedna unisona masa ljudi pametnih i hrabrih koji misle isto, to nije tačno. Ajmo znači bojkot da, ja ne isključujem bojkot, ali ja ne sedim u parlamentu. To je uvreda za mene kad mi neko kaže da sedim u parlamentu. Da li je suština protesta, da li je poziv učesnika protesta i organizatora da se napuste sve institucije, odnosno svi parlamenti od republičkog do lokalnog. Ja govorim samo svoje ime. Ja uglavnom govorim u svoje ime. Kakav je vaše mišljenje? Pa moje mišljenje je da mislim da moramo da izvršimo svaku vrstu pritiska na ovu vlast. Koliko god ko mislio da će Aleksandar Vučić to voleti, ali mislim da je sad pitanje slanja poruke nekim drugim ljudima, ne samo ovde. I ovim ljudima ovde, a i nekim ljudima koji sede tamo i po Evropskoj uniji tog čoveka tapša po ramenu. Moramo neko skrenemo pažnju na to. Mi smo ovim protestima uspeli da u poslednje dva meseca sve velike svetske medije obavestimo o tome što se dešava ovdje. I to je jedan od velikih uspeha ovih protesta, što smo bar taj pritisak koji 7 godina nije postojao, jer je taj čovjek ovdje kao i Milošević 90-ih bio proglašan za faktor stabilnosti i mira. Sad je tamo neko čuo da se ovdje nešto dešava, u stvari nešto drugo. Dok se naravno ne završe neki drugi poslovi koji su u toku. Tako da u tom trenutku gde smo mi glineni golubovi, svi mi građani Srbije, dok se ne završete neke stvari, ja mislim da mi moramo se borimo u ovom trenutku za sebe.
I za neku golu egzistenciju. I mislim da su svi ovi vidovi borbe koji su legitimni i poštovi sve, ali očigledno ne rade. Šta vi očekujete od političara? Ajmo, od opozicionih političara. Pa kako kažem, ja očekujem da se dogovore s narodom, da se napravi neki projekat u kome ćemo biti zajedno. Jer oni sada su imali sastanak i nude izvesnu platformu o kojoj vi možete da vam ispričate. Ja nisam sedeo na tom sastanku, ali... Ali gospodin Živković će možda da kaže. Mislim da je pitanje za to, zato što je ogromna odbojnost prema opoziciji, moram priznati, bez obzira na sve, prema, i to i vi znate, a to govore i rezultati svih izbora, kakvi god da su. Znači, po mogućnosti je da se nešto dogovorimo, ne bili smo nekako taj sistem slomili i ušli u neko drugo razdoblje, otvorili neka druga vrata za sve nas zajedno koji živimo ovdje. Gospodine Živković, šta nudite ljudima? Odbojnost u opoziciji postoji pre svega kao posljedica priče da su svi isti. I naravno izborni uslovi koji su takvi da vas tovare najgorim stvarima, a onda vam ne daju da kažete ništa u svoju odbranu. Ajmo da zamislimo taj ponedeljak. Znači, ja sam i poslanička grupa u kojoj se nalazim sam bojkotovao sednicu sa Pahorem. Moj predlog nije bio bojkot, ali pristao sam pošto nije bilo dogovora oko mog predloga, je bio da uđemo svi tamo sa, kako se to zove, transparentima malim. Kao što su nekad radikali. Na kojima će pisati nekakvi radikali. Pa i oni su ulazili sa majicama. Da, ali pitanje je šta piše. Znači, mi dišemo svi vazduh pa nismo radikali. A i oni dišu vazduh. Ajde malo da budemo ozbiljniji. Znači, politika i život nije dosetka u 160 karaktera, nego je nešto što ima istoriju i što ima budućnost. I to su radili radikali, pa sve su radili neko nekada. Ajde da pričamo ozbiljno. Znači, da izađemo pred Pahora, koji, zato što smo mi bojkotovali, šta je rekao, da mu je sve okej. Ne, trebalo je da uđemo tamo svi sa transparentima na kojima piše gospodine Pahor, svojim prisustvom ovde, dajete podršku autokrati u sred Evrope. To bi izašlo u headline-u svih svetskih medija. Da 40 poslanika opozicije koji nikad nisu bili svi tamo, da izađe tako. To bi imalo veći efekat nego to da efekat bude ko je jeo pljeskavice i ko je pobegao i ko je uzeo putne troškove. Znači, to je jedan od metoda. Metod je isto. Šta je ta platforma koju ćete vi da ponudite ljudima koji protestuju? Predlažem da unapredimo te proteste koji su odlični, fenomenalni. Ali ajde da uradimo, i to sam rekao za godišnicu ubistva Olivera Ivanovića, pa niko nije teo da me sasluša. Ajmo da učinimo korak napred. Ajmo da zakažemo štrajk u Srbiji. Da blokiramo Srbiju na jedan sat. Da se skupimo i u svim gradovima i u Beogradu. Dovoljno je u Beogradu sa 30.000 ljudi. Da napravimo jedan kordon oko Skupštine grada, predsjedništva i Skupštine Srbije. Da ostanemo tamo u podne jedan sat i da kažemo mi ovo nećemo da trpimo. Da su to akcije koje vi očekujete? Dobro, ima raznih ideja i kako vam kažem, to je sve je očigledno legitimno, ali mi se sad držimo ovoga ovako kako radimo i to naravno sa puno grešaka ovako ili onako, ali to očigledno funkcioniše jer smo sad došli od toga da imamo proteste u 36 gradova, što pre dva mjeseca nismo mogli ne zamislimo. Sad će u subotu biti i protest u Kosovskoj Mitrovici. Tamo su upućene ozbiljne pretnje jednom od organizatora protesta Marku Jakšiću, dok je iz Srpske liste, odnosno poručeno da Mitrovica ne treba da ima takve proteste jer tu ne treba Srbi da se dele. Pa ja te najhrabrije ljude trenutno koje mogu da zamislim, mislim da to što će oni uraditi u subotu je dostojno divljenja. I ja zaista im dajem svu podršku kao što im već dajemo. To što će uraditi je dokaz da naša borba ima smisla. A ti ljudi tamo želim sve najbolje, nadam se da će oči sveta i svih nas biti uprte tamo da im se ništa ne desi. Bez obzira što im pretnje stižu i bez obzira što to tim ljudima tamo, pogotovo tim ljudima iz Srpske liste, apsolutno ne odgovara. Da se čuje ta vrsta, i u stvari ta istina i ta druga strana medalje koju oni tamo nekako drže za sebe. Gospodin Živković, vaš komentar na te pretnje. Ako postoji bilo kakav, makar i metaforični dokaz da je Kosovo deo Srbije, to je taj protest. To je prava Srbija. To je demokratska Srbija. A to što mu prete, to organi u Prištini i u Beogradu, nadležni, moraju da preduzmu sve mere da se ne desi ništa slično onome što se desilo Oliveru Ivanoviću. Vlast u Beogradu i vlast u Prištini su direktni krivci za ubistvo njegovo, jer su morali da preduzmu mere
da čovjeku kome se sudi za to što mu se sudilo na način kako se sudilo, da bude zaštićen 24 sata dnevno. Prema tome, za to su krivi Haradinaj i Tači, ili nek se izaberu Vulin i ovaj, ko je dole? Vučić ovde, Tači dole. Znači, to je direktna krivica. Ne sme da im se desi ništa. I ako im se bilo šta desi, makar to bila jedna kamenica, za to će biti kriv Aleksandar Vučić. I za to će biti kriv njegov vratni drug Tači. Pominjete, predsjednika Srbije, on je poručio, apropo ovih protesta, da vas neće da sluša i da, mislim, opoziciju nema šta da razgovara, ali da je spreman da razgovara sa građanima. Jel biste vi ikada seli sa Aleksandrom Vučićem, da vas pozove sad na Nišće Venac da kaže... ličnosti tog čoveka. Ja lično sumnjam da bih imao živaca da sedim s njim. Vjerojatno neko od nas... Da hoće da vas sasluša, da kažem, ajde... Pa ne možemo tako, zato što je prvo rekao da ga ne zanimaju naši zahtjevi uopšte. Pa onda kad je video da to malo se otrgli u kontroli, onda eto, pokušavajući da to sve nekako reterira, se ponudio da ipak razgovara. Ja teško sebe mogu da zamislim. Sad u ovoj situaciji ne znam šta nosi budućnost, ali da mogu da sedim preko puta čoveka koji je nas sve nazivao ološima, izdajnicima, narkomanima, stranim plaćenicima, soroševcima itd. itd. Dosta mi je teško da o bilo čemu smislenom razgovaram sa njim. Ali te zahteve koje upućujete svake subote neko mora na kraju da ispuni. Neki državni organ da stvori takvu situaciju da se izbori. Ja samo govorim u svoje ime. Ja sad kažem teško je da mogu da zamislim da sedim preko puta tog čoveka. Eto. Ko je taj ko treba da ispuni ove zahteve građana, gospodine Živković? Ti zahtevi su legitimni, apsolutno utemeljeni. Mahom su već deo našeg ustavno-zakonodavskog sistema, nego samo se ti zakoni ne sprovode. Mi imamo izborne zakone koji su odlični, samo se ne sprovode. Imamo načelni stav o medijima, ti REM-ovi i šta već, koji su sve pokupili iz Evrope, samo što to ne primenjuju. Znači, treba samo se natera, a to samo može promenom vlasti. Ko će da razgovara sa Vučićem? Možemo samo da pošaljemo nekoga da se razgovara da li će sam da se osudi na doživotnu kaznu zatvora koju predlaže ili da prođe kroz jedno suđenje. O ničemu drugom. Ali u demokratskim zemljama vlast se menja na izborima, znači morali biste da učestvujete. Vlast se menja na izborima ili o revolucijom. Ne znači da treba pristati na bilo kakve izborne uslove, naravno, ali ne znači da treba reći godinu dana unapred da nećemo da učestvujemo na izborima. Treba se boriti svaki dan. I naterati režim da popusti. Naterati ga da popusti i time što se borimo svaki dan, ne pasivno nego aktivno, da podignemo i energiju kod građana i hrabrost. Ti protesti, potpuno se slažem, su rasterali jedan deo straha ljudi. Jer plašuju se za posao, plašuju se za bezbednost. Ovako kad se skupi 20, 30, 50 hiljada ljudi, to je onda, ljudi kažu čekaj, pa kad se oni ne plaše, neću ni ja. Ali se, gospodine Trifunoviću, ljudi plaše da će poput prošlih protesta 2016. da je ovdje da se izgubi taj momentum, da se izgubi ta snaga. Kako pa nekako cifre govore drugačije. Mislim da smo sad uspjeli da to širimo. Mi smo svi bili vrlo skeptični. Mi skeptični, nego smo onako bili sa sumnjom ušli u to da li je to moguće da će trajati. Pa i onda čak kad i posle drugog protesta su pravili predlozi da se nastavi tek za mjesec dana, pa smo mi to odlučno odbili jer smo želili da šetamo i dalje. Tako da verujem da je energija ljudi sad mnogo jača, pogotovo kad smo dobili svu tu podršku od profesora, fakulteta, univerziteta, javnih ličnosti. Puno ljudi se vratilo. Mi smo, čini mi se, vratili se to. Onoj energiju kroz Srbiju. Koju smo mislili. Samo pošto smo na kraju, ono je ključno pitanje što svi očekuju. Da li ćete ikada pozvati na onu govornicu političara u ovom periodu? Pa ja mislim da sam o tome puno pričao. Evo, ponovit ću. Mislim da su potrebni konkretni planovi i programi da bi se oni popili. Ja nemam ništa protiv, samo ne ovako blanko. Mislim, to svima nama ne odgovara. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Protesti dakle se nastavljaju u Srbiji u subotu. Tako će biti i u narednom periodu. Bila je ova emisija Kontrasti. Sve naše emisije možete pogledati na Al Jazeera YouTube kanalu kao i na našem portalu. Prijatno.